Poštovani Užičani, dragi sugrađani, danas, 11. februara 2016. godine, Skupština grada će na predlog gradonačelnika i gradskog veća doneti odluku da drugi sprat Gradskog kulturnog centra radi proširenja smeštajnih kapaciteta grada pokloni turističkoj organizaciji Užica. Moram vas posjetiti zato kako je nastao kulturni centar. Kako Užice godinama nije imalo kulturni centar niti dom omladine, Liberalno-demokratska partija je od samog svog osnivanja zahtevala od grada da otkupi dom vojske i napravi kulturni centar. I bez obzira što smo godinama pritiskali gradsku vlast putem svih medija, ništa ne bi uradili da nismo izašli na ulice i po svim vremenskim uslovima sakupljali vaše potpise kao podršku ovoj ideji. Nakon nekoliko meseci sakupili smo blizu 10.000 potpisa, što je bilo dovoljno da grad pristane na naš zahtev. I to je bilo pre 6 godina. Grad je kupio dom vojske, nakon izdvajanja i od strane grada, ali i države i evropske zajednice, danas je naš gradski kulturni centar sve lepši i lepši i bez obzira na velike zamerke na njegov rad, mi možemo da se pohvalimo da imamo idealan prostor za sve vrste kulturnih manifestacija. Međutim, danas užička vlast od njegovog drugog sprata želi da napravi mali gradski hotel. Šta će poželeti sutra? I to treba da se pitamo. Da li će posetiocima hotela smetati glasna muzika sa svih vrsta koncerata ili iz prostorije gde mlade grupe ili kulturno-umetnička grupa, društva uvežbavaju svoje nastupe? Da li gradska uprava želi od gradskog kulturnog centra da napravi samo kafane? Da li želi da veliku salu možda iznajmljuje za svadbe? To su sva pitanja zbog kojih ja snimam ovaj video i ovim videom pokušavam da vas podstaknem da i vi o tome razmišljate. Vaših 10.000 potpisa je uticalo da se napravi gradski kulturni centar. Zato ne dozvolite da se oni više ne poštuju. Jedini način da to sprečite je izlazak na predstojeće izbore. Nemojte više crtati čičagliše jer to ova vlast od vas i očekuje. Glasajte za one koji ne daju lažna obećanja, glasajte za one kojima verujete. Zato vas još jednom molim da ne zaboravite. Vaših 10.000 glasova preuzima vlast u ovom gradu. Vaših 10.000 glasova menja vlast u ovom gradu. Pridružite nam se u ovoj borbi.